Αρβά του στάγια δεν δίνανε. Ντάινος. Ντόμπια, μισούς ελάτε. Πού πήρες τη Μισόφ? Είδες πότσα λέει. Δεν τρέωσε η μετέρας. Он не магачица. Ругаш нам се, бестио. Va ben, Tony. Onda možete gledat dokle se penjem. Babu iz usta, kolega. Sve. Usta na usta i masaža tu. Smrviti. Razrušiti. Ona nije normalna, ona je... opična. Birajte reči, Mihajlović, to razume. Vibirajte riječi, opičana. Zakaj ste nasrnuli na ovoga čovjeka kao krvoločna zvijera? Ja ovako malena. Mihajloviću, mi bomo njoj sudili, a ne ona nam. Kako vam je ime? Eva Fox. Neka je ovaj momak Miloš odvedu u zatvor. Miloš je pobjegao sa onom švapskom sisarom. Tanja Bošković i Ljubivoje Tadić. Pamtim samo sretne dane, pamtim samo one kuće gdje se naša ljubav krila samo kamom i bez puće. Pamtim samo sretne dane, oko nas je voda rasla. Patre, molim, si blesav, ne dolazi obzir. Dobar dan. Ma nije van. Nemoj da se smeješ, budalo. Na intimni odnos. Ne znamo mi ništa. Ja nisam cinkaroš. Znate li vi da ovo Kevina zadnja plata? Sutra ide u penziju. Drugarica Lukić tvrdi da ste vi zloupotrebili svoj položaj da biste je prisilili. Ja o tome uopšte ne želim da razgovaram. Ona je to učinila da mi se osveti. Majstori, majstori, izlazite! Pustite me da sam kuću uredim! Film Gorana Markovića, Majstori, majstori, subota u 21.50. Zladić dolazi. Došao je onaj tvoj. Gdje je mama? Trebalo je da privedemo jedno, dva, tri frajera. Ribe? Gdje su ribe? Ja ne vidim nigde riba. Uuu, što je dobro! Ti! Ti si moja bivša devojka. A ovo je Sanad Radojic. Sad znam šta je ovo. Pojela nas, progutala nas crna rupa. Znam šta je. Ako bi kosmonaut ili čitav svet bili privučeni gravitacijom crne rupe... 1000 godina. Idi kod Jovice Vuk u kancelariju. Razbi sat.
Izašao mi intervju, 2,5 stupca, ali su mi ga malo skratili, pa se vi zabavite. Odmah se vraćam. Drvo je na tebe po glava, tu, a mi slučajno, jel si mu rekao? Zna to. Da se niko nije maknuo. Mak se komunista, ali dobar čovjek. Sve što treba ispočitati, tu smo.